Lo ricordo. Ove strane. Znači, kao kada bi ovom rukom došao Munetsuki. Pa je ulaz kao za Iki. Znači, odavde je ovo, pa koleve idu dole, ovu. Znači, još jedno, gledajte. Nije ovako, nije ovako. To je suviše, on stoji pravo. Znači, odavde, dole, ovu. Znači, dole, ovu, još jedno, druga strana. Odavde, dole, pa gore. Ajde, pravite. Ovo i ovo, kao da hoćete se ljestiti po ručinu. Pri čemu idete u tenkan i idete u pol korak, znači. Morate dotle da dovedete. Znači, gledajte. Odavde, dole, gore i okreni. Ova ruka, ovako, kači ovde i dok ovo pada dole, ovo ide gore. Dole, dok se dižu noge, ovaj kraj pada, a ovaj kraj dolazi u poziciju. Dole, ovo izvlači, ova kači, noge dižu. I okrećete sve tamo. Dolazi ovako, ova druga ruka dolazi između njegovih rukova, ovde su njegove ruke. Znači, gledajte, kada odavde okrenete ovo, ova ruka stoji ovako, a ova ruka stoji ovako, oba lakta su unutra, ne ovako, ovako. I odavde idete iskorak ovom nogom, kuk ide napred, a ovo ide pravo dole. Ovde, ovako, tu. Ako on pusti ovako kao Srbo, šta mu onda radiš? I šta onda si uzao šta? Znači, gledajte, odavde, dole, gore, i sad je ovo pozicija. U ovoj donjoj poziciji, kada dođete ovde, još telom dodajte dakle, kada bacate partnera u smer odakle je došao, to se zove kiri kaješi poklju nage. Vi treba da uradite kiri kaješi poklju nage, znači odavde ovo, da okrenete partnera i da ga bacite tamo nekako. Znači, gledajte, odavde partner dolazi u nezuki, okrenete ga, uđete i bacate. Ajde, pojete. Tako da mora da uđe, znači da mora da uđe nogama da bi išao cuki, ili cuki. Znači da mora da uđe, no, ajde. Morate da čekate. Više. Ne stani se približava ovde mnogo. Prerano, znači kada uradite ovaj prvi deo i odete dole i podignete, možete da uhvatite ovde, ali možete da uhvatite i ovde. Kada uhvatite ovde, onda ako hoće sad to da pusti, pusti. Probaj da izvučeš ruku. Sad ne može izvući ruku, vidi. I u toj poziciji ulazite za bacanje, pri čemu morate da pustite partneru ruku u zadnjem momentu da ne bi uslomili ruku. Znači, daj drugu stranu. Znači, gledajte, ja ću polako dole, da vi uhvatim ovako, preko njegove ruke. Onda uđem i bacam. To je jedan način. Drugi način je da ne hvatam njegovu ruku, nego posle ovoga, ako pusti, ovaj kraj ide pod njegova rebra. I kako dignem, bacanje na ovaj način. Znači, gledajte, još jedno. Odavde,
ovde, od njegova rebra. Probajte, ajde malo vidjeti. Gledajte gde stigne, znači, lagano sam. Ako uhvatite na kraj, onda ovde morate niže da spustite tu ruku. Ako uhvatite bliže, onda opet ne morate toliko da iskoliti, u opet slučaju moraju kolena da idu dole. Znači, kad bater dođe, dole, gore, dole. Dole, gore, ne. Razumete? Pravi. Znači, sada nećete ići kao prošli put ovako, nego ćete ići sa suprotno. Da uđete, kao da parter dolazi Munetsuki, to je s ove strane Munetsuki, i kao da ulazite za Kote Gaeshi. Znači, prošli put je bilo, parter je dolazio Munetsuki, vi ste ulazili kao za Ikio i radili ste ovaj pokret i dobro. E sada, ulazite, znači, iz ove pozicije kao za Kote Gaeshi i radite pokret kao za Kote Gaeshi. Znači, kad pater dođe, ulazim s polja i probam ispustiti. Znači, još jednom vete, odavde, gore, gore, tamo. Vi suviše rano zabodete partnera dola, lagano sam. Vi uradite ovo. I sad više iz ove pozicije, pošto ste stavili kolena, i ovo ne možete da ga vodite više u krug. Vi morate prvo da ga odavde povedete u krug, pa onda do. Ne razumete, suprotno je. Znači, gledajte, nije ovako, nije ovako. Dole i sad ne mogu da ga vodi više, jer sam stavio nogu. Znači, prvo ga povedem, pa sad stavim nogu. Pa onda uđete. Hajde, gledajte. Kada uhvatite, nemojte da dižete lakato ovako. Znači, pokret je ovakav i produžava se ovako, znači ovako, ova ruka sa nogama od kolena dižu, brin diže, idete iskorak, bacate partnera tu i zabodete. Znači, gledajte, odavde, dole, gore, pokrenuću da vidite, ovo ide ovuda, ovo ide ovde i tijelo ide tamo. Znači, gledajte, odavde, ovo. Kada dovedete partnera do ove pozicije, znači, ova ruka može stoji ovako sa laktom dole. Možete da uhvatite i ovako, ali sa laktom dole. Znači, možete da uhvatite i ovako, a možete da uhvatite i ovako. Ono što je bitno je da ovo ide tamo, da ovo ide dole i da ide tamo. To jest... Znači, kada dođete do ove pozicije, ruka može bude ovako, a može bude i ovako. Ja više volim da uhvatim ovako, jer odavde mogu lakše da ga dignem, nego ovako. Ali, može i ovako, sa svime sve jedno. Znači, ako držite ovako, isto je zamah i... Nemojte samo da ovom rukom gurate ovako ili ovako. Nije dovoljno. Moraju obe ruke u isto vreme, znači ova vodi dole, a ova ovako i ovako, mora i ova da ide dole ka vašem kuku i nosi. Gledajte, odavde, dole, gore, ovo mora da ide ovde,
ovde, dole, a već sad da uhvatimo ovako da bi... Mora da ide ovamo, da bi ovo išlo tako. Kamera ovde, da li to stoji ovako, ili ovako sa svim svejedno, čitavo telo ide još, jel mali cuki, ili ovako. Znači, ili je ovako cuki, ili je ovako. E sad, stavite na nastojanje tako da partner tad ne ispuži, a ne pomeri noge, ne može vas dohvati. I onda partner dolazi u cuki.